Reality učesnica Dalila Dragojević počela je više da se skida otkako je izgubila mnogo kilograma u Zadruzi 5. Dalila se skinula u crni kupaći kostim u kome je paradirala po beloj kući pa je otišla u garderobe da se ogleda. Inače, Dalila je pre zadruge smršala, ali je brzo vratila kilograme, da bi u skorije vreme svi primetili kako je ponovo tip-top. Oduševljena sam novom linijom, više nisam debela. Osjećam se mnogo lepše i zgodnije. Opet sam top riba, kao što sam i bila pre nego što sam se ugojila, govorila je Dalila pred reality. Ona je tada dodala da je nekoliko puta odustajala od dijete jer nije mogla da se odrekne slatkiša. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.